a sa Zemuna na Vračar. Na Vračaru priča o zdravlju i na Vračaru priča o tome da biciklisti mnogo stradaju u saobraćaju. Trendovi se menjaju. Pre nekoliko godina imali smo bicikliste na sve strane, sada su to uglavnom trkači, džogeri, ali jedni i drugi jednako ugroženi u užurbanom gradskom saobraćaju. Kroz ovaj edukativni projekat učenici imaju priliku da se upoznaju sa svim važnim pravilima, ali i potencijalnim opasnostima sa kojima se mogu suočiti tokom svakodnevne vožnje biciklom, objašnjava predsednik opštine Vračar Milan Nedeljković i ističe da je cilj da se deca od malih nogu nauče kako se pravilno vozi bicikl. Jedan je od najvažnijih projekata, evo ovde piše logo Čuvaj život, vozi se biciklom. Znači, mi smo hteli da petake, gde je to trenutak kada oni mogu da voze biciklo svih osnovnih škola, a mi imamo šest osnovnih škola, da na neki način spremimo, obučimo da upotrebljavaju biciklo. I zbog mnogih stvari, i zbog fizičkog kondicije, mentalne snage, uopšte Vračar je 3 kvadratne kilometra ovde, 56.000 stanovnika, malo parking mesta ima, da jednostavno uputimo u saobraćajne propise, da ih edukujemo, znači taj projekat obuhvata teoretsku nastavu i praktičnu nastavu. Danas je ovde završni deo sabiranja svega šta su naučili na ovim poligonima. 10% svih poginulih u saobraćajnim nesrećama u Srbiji čine biciklisti, ističe VD direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Branko Stamatović i naglašava da je baš iz tog razloga važno edukovati najmlađe o bezbednom načinu vožnje ovog dvotočkaša. I današnji cilj jeste promocija u stvari bezbednog učestvovanja u saobraćaju, ali i promocija urbane mobilnosti i promocija upotrebe bicikla kao ekološkog prevoznog sredstva. Iz tog razloga obezbeđeno je za pobednike današnje manifestacije 5 sadnica koje će dobiti njihova škola i imati priliku da posade u dvorištu svoje škole. Stamatović je poručio i da bi svi biciklisti trebalo da nose sigurnosne kacige, iako one nisu obavezne zakonom.